Gradonačelniče, prošle godine ste nas prijatno iznenadili, ali smo zato ove godine željno iščekivali još jedan bilbord sa 12 mladih ljudi koji su pravi primer svojim vršnjacima, ali i ostaloj deci kako treba raditi i da se trud zaista isplati. Da, mislim da je u vremenu kada misle ljudi da je sve lako, da je posebno važno istaći dobre dečake, dobre devojčice, dobre učenike i nagraditi njihov trud. Mi smo ih nagradili novčano, a ovo je neka vrsta nagrade i javnog priznanja. Ovaj bilbord je namenjen njima, njihovim uspesima, njihovim porodicima i familijama i svi na njih treba da se ulogamo. Pirot ima dosta dobre dece, ovo su neka od najboljih, ima naravno i dece koje su učestvovali na drugim takmičenjama i sportskim i učeničkim, koje takođe treba pohvaliti i nagraditi, ali ovi su kao učenici generacije. Ja njima želim da uspešno završe svoje fakultete, da se vrate u svoj grad, a drugoj deci poručujem da se trud zaista isplati i da je važno da se uči i škola i sport i da se poštuju roditelji, jer jedino tako možete biti dobar čovjek u životu. Rekao ste, želite da se vrate u Pirot, ja se nadam da će bar neki od njih zaista se vratiti u svoj rodni grad i doprineti njegovom daljem razvitku, s obzirom da gradska uprava dosta ulaže, počeo od predškolskog obrazovanja do srednjih škola u njihovo obrazovanje, u usavršavanje njihovih profesora i nastavnika i naravno u infrastrukturu. U zadnjih desetak i više godina cela Srbija ima problem sa migracijama, dosta je odlaska ljudi u inostranstvo. Definitivno taj problem migracija imamo i mi u Pirotu, ali jedini način da ljudi ostanu ili da se vrate je da se povećavaju zarade, da se stvaraju šanse, da imaju mogućnost za zaposlenje i da žive u dobrom gradu. Dakle, nije dovoljno samo da radite i da sedite kući, morate da živite u dobrom gradu, da imate mogućnosti da pratite sport, kulturu, da uživate u infrastrukturu, da imate parkove i mnogo toga. Dakle, mislim da je Pirot na dobrom putu, da je Srbija na dobrom putu, ali ima još mnogo posla.